vas izbodem i da vas iskasapim ovde. I tebe i njega. Ubiću vas! Zaklaću vas, kunem ti se Bogom! Zaklaću te. Okej. Okay. Zaklaću i tebe i njega. Okay. Pa šta ti misliš da mi nije bilo sinoć i nigde vas ne bi odmah ubila? Ti shvataš da nisu bili tu da bi vas ubila odmah! Neću te udariti. Neću te udariti, veruj mi. Preklaću te. Ni Milica, ni Marko, niko me neće sprečiti da vas ne ubijem! Skasapiću te! Zaklaću vas! Imaš sreće što je sinoć bio Đedović i ekipa. Preklala bi vas. Ja ti kažem sada. Preklaću i tebe i njega! Ja ti kažem. Vidjet ćeš. Veruj mi. Ja ne pretim u prazno. To da znaš, ja ovo nisam pričala da bi se ovo čulo da bi sad ja išla. Ne pretim vam u prazno. Ali da, vrlo sam bio precizan, terminološki rekao sam prekinuti, a ne ukinuti. Tako da, mi smo taj prekinuli s tim, što će nastavak serijala biti svakako modifikovan. Nekada smo igrali bolji život, a danas ga živimo. Aleksandar Vučić. Srbija ne sme da stane.